Zapravo, preskočila si slovo. To je H-E-P-I-V-I-L. Da, to sam uradila! Ne, preskočila si jedno i. Spelovala si kao Happy Wheel korak, srednja škola korak. Happy Wheel korak, srednja škola korak. Nema veze. Šta nije u redu, Paige? Nervozna sam zbog prvog dana škole. Ti si kao jedna od najpametnijih osoba koju poznajem. Dobro uči! Dobro uči! D-O-B-R-O-U-C-I! Ne, brine me što se možda drugima neće svideti. Molim, samo moraš da budeš entuzijastična, uzbuđena, glasna! Još bolje ako možeš sve to kroz pevanje! Ja... Hajde, moraš ti to! Hajde da uvežbamo! Spremna? U redu! Napred, Happy Wheel. To je dobar početak. Donekle. Šta kažeš na pesmicu? Spremna? U redu! S, R, E, Č, N, I, H, E, P, I, V, I, L. Ti to pevaš nasumična slova? Spelovala sam srećni Happy Wheel. Dozvoli da ti pokažem kako se to radi. Spremna? U redu! Srećni, srećni, mi smo! Zdravo, Paige. Da li ti ona smeta? Zdravo, Sisi. Ne, samo me uči kako da budem popularna. Mi smo Happy Wheel srednja škola. Meni smeta. Samo ima izražen školski duh. To je prihvatljivo. Ja navijam za Happy Wheel srednju školu. Kako ti uspeš da se dopadneš ljudima, Sisi? Jedini način da preživiš u srednjoj školi je da se ne izvinjavaš i da budeš direktna. Pokušaj. Ćao, Rainbow Kate. Dozvoli da ti pokažem. Rainbow Kate, kako si ti danas? Dobro, hvala. Vidiš, Paige? Ja nikada neću biti cool. Šta? Ja mislim da si već cool. Kada se radi o ljudima, ne o temperaturi. Stvarno? Da, tako si pametna. Kada je sagrađen Eiffelov toranj? 1887. Ko je Jane Austen? Ona piše knjige. Naučila. Mi mislimo da si cool, baš takva kakva si. U smislu kao osoba, ne kao temperatura. Hvala. Da li to znači da ne moram da pevam ni da budem direktna? Da, verovatno bi bilo bolje da to ne radiš. Da, stvarno ti loše ide. Valjda srednja škola ipak nije tako strašna. Vidimo se sledeći put, fanovi. Happy places, happy places.